Vinčansko pismo Žigu Ilovači. Glineni golub, mokri vetrokazi. Ko traži, nađe. Svet traje jer znači. I obnavlja se u plamenu, vlazi i saopštenju. Svet je pismo, drevno, nepouzdano, ali još na snazi. I tako čitamo ga svakodnevno, mi pravog smisla, potonji čitači, i gonetamo značenjem ugnevno. Mi suđenici, prisilni tumači, zadanog pisma koje smislom preti iz svakog slova, pritom ponavljači. Ponekad nazreš u vazduhu, leti nebesku ružu koja milost zrači. I to je znak, al osnova se seti. Vinčansko pismo Žigu Ilovači.